Izvite, ovo ta druga pesma. Jeste, što? Jer ja pevam prvi. Koji si ti? Robin Cook. Ne, prvi je Jamie Shane. Ja se izvinjam. Ja sam ja, Jamie Shane, potparol sam NATO. Ja sam ja, Jamie Jade, komentator rata. Ne znam što vam toliko smeta, ta kolateralna šteta. Gledaš ekran, mrdaš džojstik, gađaš tačkice. Jes baš će pilot da se brine, da će civil da pogine. On je kao dete koje igra igri. Sljedeći! Jesam sad ja. Ma nisi ti, trebao je Solana, nego upadaše Kinezi. Ja se izvinjam. Mi smo mi, Kinezi, sjebaste nam zgradu. Kako to, slučajno, pa tri put ambasadu. Tintom dole ne sme peške, a odozgo pravi greške. Ne primamo izvinjenja, slatko kisela. Nogo se taj na to trti, mogao je da požuti. Samo da smo prošetali i do Brisela. Ako još nisam ja na redu, da skoknem do Šanka, samo da vidim nešto. Nemoj ti da skokneš nigde, čekaj tu. Nema problema. U, pardon, gospodine, gospođo, šta si bre ti? Ja sam ja, Malena, prezivam se Odvrajc. Ja sam ja, Malena, prezivam se Odvrajc. Pola baba, pola deda, suknju nosim radi reda. Niska mi je, al široka karoserija. Voli me kad vas gađa na to, ciljevi su opa bako. Kuće, mostovi i druga galanterija. E, budi se bre, Robine. Ajde, još jedan pa ti. Ajde. Ja sam ja, Rubin James, portparol sam State-a. Ja sam ja, Rubin James, zlobnika sam mejta. Kažu da se plašim puške, da marince volim muške. Priča se i da ih diram, hohštaplerija. Dobro, ajde, volim metak, mrzim puške. Grlile me ruke muške, izbušio me stari kadar, čmartiljerija. Ajde brzo, Robine, ajde sad si ti. Ajde, sad ja? Da, ajde. Pa čekajte bre, sad ne mogu baš tako brzo. Daj bre, uspori malo. Polako bre. Na ulici. Da, da. Ja sam ja, Robin Cook. Pojele mi oči. Ja sam ja, kuku Robin. Pojele mi oči. Probudim se ispod stola, otrovan od alkohola. Zaglavi smo kod Clintona, sinoć blerija. To je bila humanitarna katastrofa ispod stola. Uš... A? Ali ne dam da od bombe strada nijedna destilerija. Bravo, Robi, dobro je bilo, ajde da popiješ nešto, ajde. Čekite, ljudi, a? Meni je sad malo muk. Zar vama nije?